klavirski koncert muzičke škole Josip Slavenski. Svečani, uvek je svečan, ali danas posebno, zato što proslavljamo dan škole i vrlo smo ponosni. Konkretno, reći ću vam, ja se družim sa školom Slavenski, nećete verovati, ja ne verujem, 46 godina. Dakle, jedna ljubav prevelika, ljubav koju su na mene preneli moji profesori, ljubav koju sam se trudila zajedno sa svim ostalim kolegama da prenesemo sadašnjim našim đacima i da steknemo